zove Ivane, ono, mislim, ne, nisam izmislila uopšte. Nije nego me još sam kreš izmislila. Au! Na prvo ime! E, gledajte me, vas dve. Nisam izmislila stvarno. Ajde. Ajde. Može. E, ovako. Čekaj, čekaj, čekaj. Ajde opet. Zmuri. Zažmuri. Aha. Zmuri. Dobro. U prvom paru ima pečurka. A ti tumači. Tajno nešto. Da. I ima pečurka. To moj student. Ponosna sam. Jesi ponosna? Taj, a na nju, ona je na mene. A učila sam vas, ja pričam i onda vam pokazujem pečurka, i govorim šta je šta. Ali ovako, onda, tu jedna osoba je ovisna o drugu u ovom prvom paru. Samo da vam kažem. Sve tačno izboriš. Ne znam ko je, ali jedna osoba je ovisna o drugu. Sigurica. A ta druga je, osoba je nešto u obliku... Pa, ta što nije ovisna. Ne, ta ovisna osoba je kao batak ili drvo, recimo. E, ovo batak, batak ili drvo? Može i drvo da bude, a može i batak. Ne znam, ovisne, sam sveče visi bukvalno ovo, a ova osoba je drži i malo izdignutija, ali okej, okay, meni je okej. Okay. Njoj je okej. Okay. A, taj jedan sam između njih dvoje. Da, sledeći par. A. Dosta se priča. Sledeći par je ceo misli. Ima belo srce. Patnje. Srce nije ženska ljubav, nije. Ne. Patnje. Dobro, ima patnje. Par. I ima... I... Gde je patnja? U glavi. Joj. Ceo par je meni u obliku glave koja misli. I ima tri tačkice crne. Nastavak. Nastavak, bit će, pa bit će, bude, izvini, sad tri tačkice. Dobro. A šta ti vidim? Dalje. Šapim, pomoć prijatelja. Ne, sad si samostalna, sad te samo nadgledam. Treći pa. Najteže bi kada ođe na treću, sve će iscrpela sve što sam mogla da pitam. Da ti kažem, tako pravi. Istroše se energetski. Treći par. E! Treći par. Sada bre ona riba, morate da terate malo. Ona bre dobro gleda. Par, samo da vam kažem. Ja vidim da ovo njoj nije prvi put, by the way. Treći par je neka životinja. Tipa divlje svinje, koze, kao neki taj papkar ili kopitar. Ozbiljno vam kažem, koji stoji na nečemu i pase. Pas. Pase. Pase. Izvinjavam se, ovo nije neka znači? Svinjica koja pase na nečem. Pa svinjica ne pase, jebi ga. Dobro, tu rilja, šta svinja radi. Šta jedna svinja zna da radi? I šta da, to znači? Da to litera meka i to. Menina, vina. I šta znači to? Pa to znači da... Dobro radio. Božić, svinja će, treći par će zakleti svinju. I dobro će jesu. Šta će da Božić. Moraš malo da budeš nadahnutija, romantičnija. Ne, pa ne znam šta može svinja, svinja je vjerojatno nešto loše. Ne, ne mora da bude, loš, to je pametno. O, svinja je dobro, čoveče. Svinja je bogatstvo, da. Treći debelo, par... znaš, je bogato. U trećem paru će biti sve bogato. Bogato. Ekstra top. A drugi mnogo razmišlja, mnogo. Dobro, to smo čuli. Dobro, ajmo buduće. Mogu bilo kojim pristati. Možeš. Ali srednji voli. Nemoj da ližeš jer ti ljubomorna. Na koga? Pa ne znam. Pa ne jedan po jedan, bre. Vidi onaj sve od jednog. Tako, tako ne važi. Razvali. Prvi si ja. Prvi je cvet. Šta je cvet? Neću, vidim ovim. Šta je cvet? Cvet je nešto lepo. Prvi par je lep, skroz i u budućnosti, nešto lepo. Oni tu više niko nije ovisi niko, samo cveće. Uživancija, prava pesma. Uživancija. Pesma. I tu ima neka svinja. Ja svinjice. Ja, ovo opet neko pasa. Ona viže svinje. Malo se nadvio... Ovdje je jedan malo inferiorniji, odnosno drugo, ali nije to mnogo bitno, sad on kaže. Nema veze, to je nebitna stvar. Potom. Ko je inferioran? Jedan je malo inferioran. Jed, neko ovdje koji je bio malo... ovisan. Onaj koji je bio ovisan i dalje je malo inferiorniji, ali nema veze, ne smeta mu to. Ovaj ga je ovako, brine ovaj drugi o njemu. Sve će tu da bude u redu. Jasno. Uopšte nije problem. Ajmo da. Ajmo da.
Drugi par sam ukenjala, nisam mogla kupiti. Mada i tu ima cvet. Ima cvet, ali... Cvet je. Ima cvet, ima svinje. Dobro je da je snimaš. Da se čuje posle. Ima i, i dalje tri tačkice iste. Ima mašna. Neki poklon. Znači oni nastavljaju nešto lepo. A šta su imali lepo? Ima, razmišljali su, imali su ne, belu srce. Mašna je lepo, tri tačke nastavak. A, nastavak nečeg lepog, jeste, tačno. A šta je belo srce? Patnja. Belo srce bila patnja, ali vidiš, ajde, sve to u redu. Dobro, dalje. Neurovatno. I to je opet cvet, to je sve u redu. Sviđa mi se. Treći par. Njima već je bola, bre. Ni, jesi, dva put si ga zabola sad. Ne, bre, ništa nisam zabola, bre. Dobra, ajde, nema, liže prste ovako. Treći par je fenomenalan, samo vam kažem. Ima pun krug. Ima neku, kao, kako se zove onaj... Ne vidiš pun krug. Evo, ne biri na to. Kako se zove ona životinja u moru? Morski punč. Morski... Vilin konjec. Vilin konjec. Ta životinja u moru. Konjec. Ne, že vilin konjec leti, bre, ono morski ovako što konjić. Izlači. Morski konjić, hvala ti. Konjic. Konjic. Horse. I oni će putovati. Treći par će da putuje, čoveče. To da vam kažem. On ima je sve, ali će na putovati, more. Ne na more, u neka, pa više mi... Pa kako vidi morski konjić? Ima glava orla. Diga! Glava orla. Glava ptice. Glava što to ptice. Znači? Mudrost. Mudrost glava ptice. Sova je mila mudrost. A orao je, onaj, šinar. Predator, razumiješ? Pa zavisi koje ti je. Nego je prosto ptica grabljivica. Da. Ovo je ptica, 100%. Ali sad vam kažem, oni će puno putuju, ali će nekad istražena mesta putuju, to će im biti avantura neviđena, to će im se strašno videti. Sjajno. E, i ima papirni brodić od papira. A možda se... Ma more, brate, idu na more. Da, idu negde. Ovima isto super, sviđaju mi se. A taj, taj, to što je lešinar, pa dobro. Ma nije pa lešinar, i treba da je zgrabi. Zgrabi, treba da je zgrabi. Okej. Okay. Bravo, sviđa nam se kako gledaš u šolju. Odlično. Bravo, bravo.